Crvenom krstu smo naučili da vrednujemo mnoge druge vrednosti, da više cenimo sebe, druge ljude i da pomažemo drugim ljudima. Volontirao sam i radio sam na festivalu, ne sećam tačno koje godine, ali par godina sam bio na bini, bio sam kao neki binski tehničar. Volonterskim radom sam počeo da se bavim pre više od par godina. Najpre počeo sam da radim kao volonter u jednoj ustanovi koja se bavi decom sa posebnim potrebama, što mi je donelo jako lepo iskustvo. Ušao sam u taj svijet sa tom decom i vidio koliko su to zapravo divna deca i inteligentna. To je bio moj prvi susret sa volonterskim radom i sa Crvenim krstom uopšte. Kasnije sam ostala u Crvenom krstu zbog mnogih drugih stvari, ne samo zbog različitih programa koje oni imaju i pružaju, već prvenstveno zbog društva koje je bilo u Crvenom krstu i tih ljudi koji su kasnije postali meni kao članovi porodice. Radio sam to da bih pomogao festivalu, da bih pomogao gradu, jer verujem da je to kao nešto bitno što se dešava ovdje kod nas. Naučio sam kako je to biti još više human, kako je pomoći slabijem, ugroženijem od sebe. Kad god imamo neku akciju, okupljaju se veliki brojevi dece koja imaju razna pitanja, razna podpitanja, dosta toga ih interesuje. Iskustvo je svakako dobro, treba probati. Pa mislim da je to imalo uticaja na mlade. Vidim da se ljudi smenjuju, festival i dalje traje. Nadam se da sam kao volonter kroz razne aktivnosti koje sam sprovodila pomogla drugima da se uključe i da postanu volonteri, ne samo Crvenog krsta, već i mnogih drugih organizacija, jer smatram da je volonterizam jako bitan za sve nas mlade ljude, kako za nas same, tako i za ostale članove društva u kome se nalazimo.